Смешно, то есть само смешно вам двойти. Это классика. А добрый лик, а? Телетабис. Не то Телетабис, то е овој... Не бежи, не бежи. Полиција, инспектор. Не врати се у круг, смири живце. Како ти је име, Озе? Оћеш... Не знам како је зове. Како? Оће те пођајнти, а? Хаджо, како се зовеш? Хаджо... Сандокан. Је, први пут да видим неког овако обучен да ми је црногорец мајки. Растен Параменти Сављић. Ето ти. Чи црногорец је, овој? А ко је црногорец? Gledaj ovo, ovaj Srbin, Makedonac, Crnogorac. Ne, eto te vidiš. Samo nam fali Hrvati, evo te. Ne, predaj nam fali. I evo ga Rom, brate, četvrta rasa. Šta si se obukao tako jedan, ne predstaviti Bogom. Vidimo, on budi... Kako misli? Ne, ne dire mi Lambo. Ovo je predaj. To ovo sad odjednom. To evo, evo. Evo, evo. Kaki evo, kolega, proverite tablice, vam dođi za vam kolega. Vidim, je li to ukradeno? Da, proverio, ne verujem imamo ništa. Duže, kumara, ovi nas proveravaju umjesto mi njih, šta je ovo? Samo nek se zajebavaju oni. Šar. Da, to zbog tebe. Ivan Nikolić, Ivan Nikolić. Jao. Šta treba? Ti čuješ ovo? Koji si ti? Koji si ti? Pa bolje, da ne. Pa ne znamo ko je ovaj. Pa tako i treba. Neki čovjek Kirinu gnjivao. Pazi, vi nas iz FIBA ispitujete ko smo i šta smo, umjesto mi vas. Hoćete po joint, drugari? Neka, neka ima. A hoćeš ti džem? What? Hoćeš džem? Da, ako imaš. Džem, džem, no džem. Ne iće ti joint, a? A kak? Imam, imam. Pa i ne moram. Imamo to, imamo to. Imate, a? Da, da. Znači, vi vladinog šefa obezbeđenja ispitujete ko je on? Nikad u životu. Pa onda... Samo htio da im jeli ukradenu auto. Samo ponekad, ponekad. Ja znam. Ne vodi se ni jedno ni drugo, tako da... Jeli, a da te pitam, momčo? Možda se vodi na firmu, momčo. A jesu ostali crnogorci spremni? Šta se ne vodi? Ko se ne vodi, na šta? Jesu, jesu. E, možda ćemo ovog pravog momčo na branu, znaš? Mene na branu. Pravo momčo. Ne, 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 ti si blažni, ovaj pravi. Pravi momčo. Ovaj, korumpiran. Možda ćemo morati s njim na branu. Neke, neke. To je sad fora za smenje, jel? Ooo... Pa, obično ne bude kada je... Samo smiješno vama trojici, to je to. Da, da. Pa ja sam se predstavio jedin. Ne, to je klasika, znaš, kome nije smiješno, to je smiješno njima. To je uvijek tako milot, mislim, to mora biti. Znači, ja sam Vladin, šef obezbeđenja. Mogu znat vaše ime. Pa piše ti na tablicama inicijali. Pa, zdravo, momci. Ali, pazite, ministre, oni su... Ne znaju oni da čitaju. Ivan Nikolić. Oni su iz Kamenice. I ti si sad došao, i ti si sad došao kao FIB. To ti je LSPD, to ne znam da čitam. Ti si sad došao tu kao FIB u garažu da bi provocirao policiju, jel? Ne, mi smo došli da vas zabavamo. Svaka ti čast, to je. Njemu to provokacija, zamišli. Omalovažavanje policijskog službenika od strane FIB-a. Bali, Miloše. Ne, gospodine, mi smo došli s vama da popričamo. A vi ispitujete ko smo mi, šta smo mi. Monci, što će se vam trebamo mi, recite nam. Ovo je ovdje, gospodin. Šta vam trebamo, izvolite. Gospodin, pita, što ste se vi zadihali, šta je to? Nemo pojma, zadihao se baš. Ja zadiha, jel? Aha. Znači, monci, nemojte tako se ponašamo kao prvo. Dajte da budemo normalni. Glavo postane, nemojte. Parlamentalni. Tako je, znači da se ne vriđamo na ništa. Alo bre, Pandur, šta si se na to rešio? Sam reći, gdje radi ovaj? U FIB-u kod nas, šta pitaš bre? Boga mi se dobro obuka za FIB, nema što. Pa može se obuka. Tako je, tako je. Ministar. Ministar? Nema. Mislim, ćeš ti da letiš brane prvi. Ja? Ministar, gdje će... Imam ja pa do brane, drebe. Vidjet ćemo koji će FIB od vas probije ovdje, ali dobro? Ma slušajte se ovako, momci, recite mi kako vam možemo pomoći. Kako ja tebi mogu pomoći? E, to je pitanje. Znaš šta je fura? Njima ova bila... Meni ti da pomogneš? Ne znam ga nikako ti meni mogao da pomogneš. Ti došla kod mene, nisam ja došla kod vas. Moj black. Mi smo došli da se upoznamo, a ne... To što ova crna dela, ti kad prdeš ona ne ostaje, a kad prdeš na bejem onda ostaje. Da, pa ne znam ja bogem kođi koga došla da provocira. Pa mi došli da popričamo. Znate, ja pitam če su ti zalizani, si ti glavni ovdje? Nisam ja zalizani, ja sam kratko šišani.
Jel to on, ti je, on ti je Remza, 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 on ti je Remza, znaš. Remza? Aha, vidi ga što se nako strešio. Ne mogu, mnogo sam bu... Slušajte ovak. Pazi kako se jak. Kako se jak. A? Da, da. Živ sam sutra. Kolega Makedonija, da se ti kolega. Živ sam se. Ako ste imali neku zapljenu vutre, danas mi bi to da pokušao. Imam ja jedno pitanje. Nikad. Da vam pijete vutru? Pa zar ste jutro počeli da pušite jeboga dan? Da, zašto ovom mom čelavom ne piše žandarmerija ovdje nego mu piše policija? Pa zato što nije žandar. Pa, po činu šta je? Zamjeni komandir, sa je. Opa. Daleko se dogura. Ja baš nema. Mislio da ti sredimo čin. Šta ste došli da uzmete ovaj zaplenjenu vutru, jel? Šta je ovaj klošar po činu? Black bro, jesi ja? Bio gore, Black? Ne, o, ne ti, ovo ovaj, je. A, si bio komandir, gore, Black? To je sigurno. E, ja sam komandir Saje. E. A Black šta je počinu? Inspektor. Lele. Inspektor. Nije bili tir. Pa... Poslije, meni neko biti ljubav za drče, kako vi stavljate to, te minjuše, to... Moram petka da nađem. Radi kao bubicu tu. Vidi sve ko je inspektor. Ne, pojma, tako sam obukao jutros kad sam ustao. Ma ja, pa živim, ne mogu da nađem to, tu bubicu nikako. Pa objasnit ću ti drugi put. Objasnit ću ti ja poslije. E. Ma ja sam sve lio za predista. Omče ima isto. Na minduše, na minduše tamo. Minduše. Na minduše. Najmanji je problem kupit nešto ljudi. Ma vi ste došli jutro da zaplinite, ali tako? Da, da, jeste imali neku zaplinu? Pa znate kako, idete na lokaciju. Boga, mislim da nismo imali. I onda donosite kod vas u sef. A što činite? Ako sprečavamo pljačke dok li se vi vozikate gradom, dobro, ja znam šta Crnogorci rade, nego pitam ove dvicu ovde, šta čine? Oni su ti boga... Vidite, mi ti švrcemo, brate, sve i svašta. Jel se čujemo mi, jel? Mnogo ste se razvoj što pustili od kada se... Došao je ovaj Fibu, sve što Fibu da zapljuje utru kod nas, pa to može zazvati njega. Nema, nema, sad će vam je načelika zove, sam minut, za to. Ajde, ajde, zovite načelnika. Zove načelnika. Mislim, šta s vama da pričam, načelnika ovdje. Nikola. Ko je načelnik? Nikola. Zovite mi Nikolu. Nikola ni puške. Ja prezime mu baš ne znam. Kaže oni, kaže kao Fib, kao Fib, oni su došli da zapljuju u PDSF u ovaj jointe. To je njihova priča, svaka čast, to je priča. Pali, samo ti pali. To je priča, svaka čast. To je Fib, prašinari, prašinari Fib. Mi smo došli da pokupimo šta ima. Eto, vi ste zaplenili, a mi pokupimo to. Vi kao Fib, imate svoje sefove, ne treba vam... Jel bre smrdljivko, šta ti slikaš ovuda? Slikaj ih, Makedona, slikaj ih. A vi ste kako se zove platili još za FIB, tu ste dva dana i mislim sad da mislite da možete nešto, da dođete nešto nekom. Brkaš, sad, nemoj da brkaš. Mislim da, mislim bolje da, da mi drkaš da nego da brkaš. Šta si rekao? Zovite mi šta si rekao, nisam te slušao. Ja kažem bravo, ne možemo bravo. Da ga dobijemo, nije trenutno. Ko je bre platio, bre? Ne znam gdje. Priča gluposti, bre. Bravo. Pazi, ona nije svesta neki put. Kažemo dakle vam pare, a tu ste jedan dan u gradu. 49 cm. Šta bro, dadeš i Šarko, kupimo kuću, odkupimo je u hipoteku. Šta neka ne stoji, to dijelo bogom, nikako. A šta kažeš? Nikako, ne izbiti do kuca omčo. Mora da promenimo jer ovako smo beli uz ove crne, mutne. Ja, šta misliš ovako, kako mi stoji ovako? Bela je boja glupoće. Ajmo kola. O, fala, fala. Fala, ha? Imati onaj twizi da ti se ubači. Ej, pa ima, ima twizi. Ej, amo! Su ti pametni ljudi, vidi tu su jedan dan i sad ovaj kako se zove zavodani red. Ajde, pali Miloše, pali Miloše. A znaš da tu foru pali Miloše? Skra, skra. Ajde, kolega ide sam, gospodine. Ne, ne, sa Makedoncu. Jel moguće da se upali opac? Doćem načelnik za 3 minuta. Kad on treba da zeza, lepo je neko, znaš, i mački. Ako njemu nešto kažeš, pobegne, neće da stane. Izvinite, čega ste vi ministar, ako mogu da znam? Svaki ministar je bio skoro, samo vas nisam upoznao. Ministar, ja sam ministar za jebeo, za ovaj institut. Za majku i dete. Nema, boga vi. Postali ste foraš i jebeo ti dan. Ja nisam ministar, gospodin, ja sam šef. Šef ste bre, jebem sustav bre. Šef obezbeđenja, ha. Komplet.